E šta se radi bre, Meckovci, gde ste bre, nema vas bre! Koji cringe, koje gubljenje. Danas, pošto je epizoda izgrmela, znači za jedan dan smo skupili 10 lajkova koliko sam tražio za drugi deo, tako da evo ga broj 2. I da vam kažem, ako klip skupi 15 lajkova, snimamo treći deo, koji će biti paklen, znači, bit će paklen, verujte mi. Tako da, vi bacite like i subscribeujte se ako još niste za još ovakih ludih videa. A mi krećemo sa novim sprdanjem ljudi. Ljudi, sad ćemo uzmemo prvi broj. Ajde, kucamo random, na primjer, 064-552-3452. Ajde. Da, zvoni. Jesi čuje nešto? Zvoni, ljudi, zvoni, zvoni, zvoni. A, urade. Znači, ljudi, prvi broj zvoni. Ovo će bude dobro. Neće se javiti. Ne znam ko je, bate. Izgleda se neće ovo javiti prvi, nema veze. Ajde, ha, nervira me, bate. Ne mogu da ubodem broj 100 godina, ono sve ne postiće broj ikad u... Ne javi se, super. Ništa, onda ljudi, probat ćemo kasnije opet. Znači, ljudi, idemo, probamo drugi neki broj. Aj, 066-78-54-53. Prvi se nije javio, vidimo što će biti s drugim. Dobro, zvoni, zvoni ljudi, dobro, dobro, dobro. Halo. Halo, dobar dan. Da. Nama je dojavljeno iz radioaktivne službe da ste, da je u vašoj kući pronađeno 4 kila freškog kokaina i kako se zove, 10 kila marihuane. Uhvaćeno sam. Gospodjo, ovo nije igra. Ja sam inspektor Ilić, krvni deliktir, i sad ćemo poslati ljude po vas, tako da bolje bežite, u stvari nemojte da bežite. Hajde da se stavim. Sve će da vas potepamo. Sve će vas potepamo, bre! Znači, verovatno je znala da je ovo neka sprdnja nešto, tako da... Dobro, dobro, eto, bar se sljedeća osoba javila, tako da idemo dalje. Tako da idemo dalje, ajde, nek bude 061-445-5859. Molimo se. Šta ću kažem? Sad ću budem, javit ću se onako kao opušteno, kao da ga znam 100 godina, gdje si, brate, morate raditi. Samo ako se javi. Ili šako je žensko, brate. Onda ću kao da si sestro šta ima ovaj. Još samo da se javi, bit će super. Javi se, javi se. Inače, ako klip skupi 15 lajkova, snijamo nastavak. Neće se javi, tačno, brate. Pozdrav, završ. Ništa, brate, dosta nam se najavljaju, ali nema vez, brate, probit ćemo dalje. Tako da ljudi, idemo neki novi broj, 065-882-5731, da vidimo šta će tu biti. Ako se javi, ne, što kažem, kao ajde na ferku ovo, ono... čekaj, izvuču neki, jel zvoni? Zvoni? Ovo. Nešto ti si mene zaboravio, ja sam iz tvoje prošlosti, ako je žena, opće nešto za policiju, nešto, ima te droge neke. Još samo, a što se niko ne javlja? Ej. Ej. Jesi ti mene zaboravio? Pa zavisi ko pita. Pa slušaj me, mi smo se dogovorili nešto stano. Ti si mene zaboravio, a nemoj da misliš da ćeš se izvučeš ti bez. Verovatno si mislio da sam ja zaboravio tebe, ali... Stano, slušaj me, stano, slušaj, slušaj. Nemoj ti da se mnogo uhvatiš. Znam? Ajde, je li to poznati Kinez? Pa da, jeste. To. Pa ti si bre moj brat, bre. Ajde da zaboravimo mi našu prostošte, da idemo jedan dan na pivo. Stvarno, bate, da popričamo, malo je šta je bilo, svađi, devojka, šta nas brige, to mi smo muškarci, bre, sutra, ne sutra, nemog sutra, idemo vam u Vladu, nešto,
Za 3 dana, bate, idemo vam u grad, bate, na popivce, jedno zaječarsko, bate, a popričam 100 godina te nema, brat moj. Bože moj. Ajde, brate moj, da si živi zdrav, još 100 godina. Čega? Kafa nešto, ja to ne pijem, to pivo. A, e, pa dobro, ne, dobro, onda ćemo po kaficu, čisto, popričam se, vidimo malo. Ajde, ljubi, brat moj, ajde, sve najbolje. Ajde, čao, brat moj. Koji kralj, bate, koji kralj. Ja ne mogu verovati, bate, ovo je kralj bio. Dobro, tako da, i sad moram, bate, da častim kafu. Joj, deće mi pare, ljudi. A da, šta se radi. Ja mislim da je to dosta za ovu epizodu. Nađem se, pa ne znam, ide. Pa znao da se zajebamo, tako da 15 lajkova za treći ultra deo, ali u trećem delu će biti sve najjače, znači organizujemo, bate, totalno upucnjavu, zovemo Vučića, brate. Ako klip skupi 30 lajkova, zovemo Vučića, ako skupi klip 15 lajkova za treći deo, za 15 lajkova, tako da bacite obavezno lajk, a mi ćemo u sljedećoj epizodi. Pozdrav, Meckovci!